Da su meni oči tvoje, zvezdama bih prkosio. Da su meni oči tvoje. Bravo. Gospodine Domanoviću, čujem da ste ostali bez posla, sad ništa ne radite. Da, moglo bi se tako reći, sad sam književnik. Koji sarkazam, Bože moj. Pa život piše sarkazme, dragi moj Natošu, život. Pa kad ministri pišu otkaze, onda život u drugi ne ostaje. Gospodine Domanoviću, ako nešto svirate, možda bi vas stric Milovan Glišić mogao zaposliti kao što i mene, u kazališnom orkestru. A, svira, svira uz gusle, Matošu, a ne kao ti u onu andrmolju. Čelo, Janko, Jankeljice, to je čelo, nije andrmolja, nego čelo. Čelo. Prevlačit ću i ja preko čela rukom. Može si novac da svira u prste sada. Zviždaću, Čičo Milovane, zviždaću režimu. Moram nešto reći. Šta sam otkrio? Ajde. Otkrio sam najljepše mjesto u Biogradu. To je jedna klupa u gornjem gradu, ispod starog Pašinog konaka. Vrijedi zbog nje doći u Biograd. Sve što najljepši sređevropski vidik može dati začuđenom oku. Sve to kao nekom čudnom magijom razasuto na krvavom pragu. Odakle, jutro slobodne Srbije pozdravlja mrak plodnoga Banata i kitnastoga Srijema. Na tom mjestu razumijem zašto se baš u Biogradu morao roditi pjesnik večernje sete. Pjevač harmonijske prirode, elegijski i idilski Vojislav. Kažimo, Čiče Milovane. Ti si novca. Neće biti ti novac. Kako neće? Najlepše mjesto u Beogradu jesu. Jesu. Dardaneli! A zašto ti si novac ne sediš tamo na toj klupi u tom parku? Da. Nego ne izbijaš odavde iz Dardanela, a? Nego, Radoje, kad sam pročitao onu tvoju pripovetku objava, rekao sam sebi, ovaj se razume u muke mladih udovica. Opa, Rade! E, kad ti to priznaj, jedan Stevan Sremac, na daleko čumeni udovico srcolomac, to je, boga mi. Što priča je za moju dušu? Za moju je više priča demon. A i pristaje nekako u sinovca, uz otkaz koji mu je dao ministar prosvete. Ma, boga ti, Rade, je li to autobiografska priča? A nije u stvari tako, menjeno je. Da, nije. Promijenjeno je samo selo, ime sela, ime i zanimanje roditelja, glavni junak se zove Đorđe i tako to. Ajde. Naš junak se u 21. godini svojoj upoznao sa javom života i to još na velikoj školi. Da su meni oči tvoje, zvezdama bih prkosio, ne bih sunca poželio da su meni oči tvoje. Da su meni oči tvoje, ma se u njima rastopio, ja bih opet sretan bio, da su meni oči tvoje. Da su meni oči tvoje, voleo bih nek sve blago, nek kamenje sjaju drago. Raj bi sami pregoreo, u njima bih slatko mreo, da su meni oči tvoje. Stari, dobri Jovan Ilić, to bi trebalo da se komponuje i da se peva, a ne ovo danas novo što slušamo. A je li taj vaš junak Radoje uopće uzev zaljubljen ili je samo zaljubljen u poeziju? On je živeo za poeziju. Slatki dani detinjstva, slatki snovi mladosti. Blago onome koji se nikada nije budio da osjeti svu gorčinu mladosti. I šta, došao je raspust, Đorđe se vratio u svoje selo Jesenice, da provede leto uživajući u šumovitom mestu svog detinjstva, u zagrljaju svojih roditelja. Gleda Đorđe šume, staze, livade po kojima je toliko puta detetom trčkao. Gleda bele kućice svojih seljana, što proviruju iz voćnjaka i šumovitih brežuljaka. U duši se njegovoj budi čitav roj najdražih uspomena detinjstva. U čudnoj sreći milja svog, ko ljubki mili dan, veselo igra mladi bog uz liru i timpan.
i veso leti svetom svud, šireći slatki jad, i strelom rani moju grud, nestaško rani mlad. Iz čudne sreće jada mog, ko ljubki mili dan, veselo igra mladi bog uz liru i timpan. E, Vojislavljev Ljeljo, koliko ga je puta si Roma ovde za života deklamovao? Boga mi, Domanoviću, vi ste veći štovalac poezije porodice Ilić od mene. Ne ja, gospodine Matoš. Moj junak, on je štovalac sve poezije i živi je. Vratio se u svoje selo i činilo mu se da ga svi poznaju, da ga svi vole. Čak i sunce ljubke greje. I vetrić nežnije pirka, kao da ga sva priroda tihim šapatom kroz romor vrela i tajanstveno šuškanje lišća pozdravlja, dobro nam došao. Hiljadama najlepših stihova kružilo mu je po pameti i on ih zanosno izgovaraše. U baštici lepoj, gde je gusti hlad, rastao je ljiljan ponosi. I njegovo lepo i nevino lice ljubio je cveta plave ljubičince. Svakog Božjeg dana u osvitak ran biserom i hrosom umivao dan. I u gustom hladu, u snevanju milom, hladih blagije uljuljivo krivo. Još uvijek Vojislav Ilić. Ne, sad menja pesnika i sve se menja. Đorđe po povratku kući leže na divan, uzima u ruke Ljermontova, to je sad njegov najmiliji pesnik. Nije dobro ni raskrilio knjigu kad vrag nanese sreskog pisara. Došao mi sin s nauka. Došao nam sin s nauka. Lepo, vrlo lepo. Čitate nešto, mi vas uznemiravamo. Ništa, ništa. Ja rado čitam, ali mi je društvo još milije. Sedite. Hvala. Tada, uživate u čitanju. O, vrlo. Mi školovani uživamo u tome. U, ja veoma mnogo čitam. Čim ugrabim priliku. Pročitao sam, da ne slažem, punu eno onakvu korpu knjiga. O. A šta gospodin čita, ako smem pitati? Ljermontova. O, tako, a, tako. E, baš mi je milo za tog... Ljermontova. E, jes, o, to je divan roman. Sjajan. Ja sam ga pre negde na dušak čitao, na dušak nisam zaspao do zore. Koju svesku vi čitate? A to je pesma. Pesma? Mislim, Ljermontov je pesnik. Pa da, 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 da. Pesnik, pesnik. E, babo, to je pesma. Da, da. E, kucam se ja prebacio. E, to je tako poznata stvar. Koja je sveska velite izašla, ja sam, mislim, kupovao njega do pete sveske. A tu nema sveske. Čekaj, da, ja sam do pete. To je skupljeno u spisima, a ne izlazi u sveska. Aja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 j
čuvenu dramu Branka... Branka Radičevića. Jeste, Branka Radičevića. Baš će tako biti. A koje mesto baš sad čitate? Ja sad upravo čitam Demona. Demona. Stvar je vanredna. Vanredna. Mislim, stihovi su ovako zvučni, znate. Jeste. Prosto obuzimaju čoveka, pale. Obuzimaju, pale! Čovjek prosto uskipti kad ih čita.
U Skipti? Baš tako, u Skipti. Protiv koga? Molim? Gospodin će biti tako dobar da mi pročita neko lepo mesto. Ja veoma rado slušam takve stvari koje, kako rekao ste, uskipte, da... Vrlo rado, evo sad ću da vam pročitam. Tužni demon, duh izgnanja, leteo je brzim letom, a nad ovim grešnim svetom, u mukama očajanja. To je. Nema sumnje. Ne znam šta hoćete da kažete. Vrlo lepa stvar, jaka. A, divna, divna, jeste. Samo, da to nije nekako protiv postojećeg stanja u zemlji. A ne, ne, to je posljedica unutarnjeg stanja. Kako? Pa... Posljedica unutarnjeg stanja? Da. Slikanje tog unutarnjeg stanja. Postojeće unutarnje stanje. Jesam li dobro shvatio? Stihovi su odraz unutarnjeg košmara. Košmara? Da, unutarnjeg nereda, nekakve emotivne... Taj unutrašnji nered ruši unutrašnji red, postojeće stanje. Da, baš tako, ruši. Ruši... ruši mir. Ja, mir. Nemilosrdno ruši. Evo, sad ću da vam pročitam jednu pesmu koja je tipična baš. Crni duše, ko je tebe upo noći zvao amo? Ovde nije tvoje mesto. Tu su čiste duše samo. Sve mi je jasno. Jasnije ne može biti. Da založite malo. Ja sad moram ići. Sve mi je jasno. Sve mi je jasno. Do skorog viđenja. Do viđenja. Ljermontov. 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 Veliki zaranci, zapad se rumenio, a šume kao da su gorele plamenom najlepših boja. Đorđe se sećao Turgenjevljevih opisa takvih lepota u prirodi. Činilo mu se da cela priroda ima dušu, neizmernu silnu, pa da se duša njegova s njom stopila, predajući se slatkoj čežnji i veličanstvenoj tišini i miru. Odjednom u tu tišinu i mir ujaha vlast, bahato kako to ona ume. Vi ste Đorđe Andrić, filosof. Pa znate da jesam. Odgovarajte što vas pitam. A šta to znači? Znate vi to dobro. Vi proturate nekakve knjige protiv postojećeg stanja u zemlji i današnje vlade. Ja? Da. A vi se to šalite sigurno. Vlast se s tim ne šali. Još ste bez ikakvog zazora agitovali i pred predstavnikom vlasti. Ne, ja ne znam šta vi hoćete. E, pa sad ćete znati šta hoću. Sine. Šta je? Pa nešto. A šta je ovo? A pa vi mislite na Ljermontova? Ništa ja ne mislim. Imam nalog za hapšenje, a ti si trebao da misliš. Više mišljenje ne pomaže, filosofe. Polazi. Polazi, kad ti se kaže. Da se benaviš. Bože moj, ako te ima.
kako se zoveš? Andrić Đorđe. Čime se zanimaš? Učim školu. Učiš školu? Školu učiš, školu. Pa takvi su nam školci. A koliko ti je godina? 21. Jesi li kažnjavan? Jesam, ostao sam u zatvoru kad sam bio u prvom razredu gimnazije. A zbog čega? Pa nazvao sam jednog druga Šiljom. A tako. Dakle, uvreda časti. A ko te je kaznio? Razredni starešin. Ma povelim, je li te kad god građanski sud kažnjavao? A kako će me kazniti kad sam još đak? Šta ste juče čitali? Demona. Piši, Temo. Priznaje odmah i bez zazora. On ti me još izaziva. Mene je navodio na grešne misli. Jesi li još kome čitao? Sem svetskom pisaru nisam nikome. Jesi i ocu i majci. Aha, jesam i ocu i majci. Ali bi svakome preporučio kao lepu stvar. Razmisli dobro jer si pred vlašću. Ponovi da je lepa, vrlo lepa stvar. Lepa, vrlo lepa stvar. Smete da kažete. Vidite da izaziva. Bez zazora izaziva. Piši tamo da je čitao i da još tvrdi protivno zakonima građanskim da je lepo ono što se zabranjuje. Pa za Boga, gospodine kapetane, šta je to strašno što kažem da je Ljermontovljev demon lepa stvar i to zakon zabranjuje? Šta iskrećeš? Šta bih iskretao? Ma ne pitam te za Ljermontova! I nemoj da se sprdaš kapetanom! Pa to je ono o čemu me pitate. O čemu te pitam? O čemu? Pa vi me pitate da li je Ljermontovljev demon lepa stvar. Ja kažem da je to genijalan pesnik I da je slavan... Nemoj da govoriš gluposti, nego ti meni lepo kaži šta se tebi u toj knjizi dopada. To ja hoću razumjeti. Dobro, može nešto što znam na pamet. To. Kunem ti se zorom ranom, prvenčetom Božjeg stvora. Kunem ti se belim danom što po redu doći mora... Da šta? Nemoj ti mene praviti glupakom i nemoj da govoriš gluposti! Pa to vi tražite. To što ja tražim, ja to znam. A ti govori dok nisi vidio šta ja umem. Pa vi... Ja vas ubeđujem da je to demon. Dakle... To je u pesmi. Jeste. Ljermontov je pesnik. Opet izvrćeš. Pa to je on pisao. Ljermontov. Da. I meni je tvrdoglavo tvrdio da je taj Ljermontov pesnik, što je meni od početka bilo sumnjivo. I nemoj da se mešaš, nego idi tamo i potraži tog Ljermontova u policijskom glasniku. Prevod je Zmajev. Kakav prevod? Mislim, prevod te knjige, Jovan Jovanović Zmaj. A šta je taj Ljermontov? Rus. Nema Ljermontova u policijskom glasniku. Jesi ti to dobro video? Boga mi jesam. Pa, pesnici se ne slikaju za policijski glasnik. Ti ćeš da mi kažeš! Da! Kapetan je naredio da se iz knjižare donese jedna pevanija Zmajeva. Da se uveri da toga ima tamo. Onda se od našeg junaka oprostio. Dobro, gospodine. Mi ćemo već videti. Ja ću, ko velim, zadržati ovu rusku knjigu dok je ne pregledam. Šta ćete
Naš posao je težak. Zameramo se ljudima sve zbog zvaničnog posla. Ljudi to posle ne razumeju. Misle, to ja hoću. Zbogom. Zbogom. I pozdravite oca i majku kod kuće. Mi vas baš namučismo. To je možda negda bilo. Negde u nekoj čudnoj zemlji. A možda i nije bilo nigde na zemlji. Ako na mesecu ima ljudi. Ponajpre verovati da je to moj san. Slatko mi je sanjati. I ne volim se razočarati kao Đorđe. On sad već drugojačije misli. I ne sanja samo pesme. Čita, gospodin, pesme. Kome je lojalnom do pesme, taj se bavi nečim ozbiljnijim. Sad se izvukao, ali se ugurao u sumnjive i sljedeći put se neće izvući. Razumeo sam vas, gospodine kapitan. Ja. Pazi, ovu pesmu iz Zmajeve pevanije. Uhvati se, kora oko srca meka. Misliš, to je oklop, to je za čoveka. Pod njim možeš mirno sretat svoju metu. I ti, željan mira, razgledaš po svetu. Al na svetu niš se popravilo nije. Krivda goni pravdu, isto ko i prije. Eto, to bi za danas bilo sve.